Prvi put javno o događajima u Australiji, Đoković kod Vučića, zahvalio predsjedniku i narodu na podršci. Naprednjaci sastavljaju spisak za poslanike, naučnici su na vrhu liste. Sve što je dogovoreno u prošlosti i što će biti dogovoreno u dijalogu Beograda i Prištine mora da bude isprovedeno. To je poruka Miroslava Lajčaka i Gabriela Escobara. Moguć raspad obrazovnog sistema. Prosvetari traže hitan prijem kod resornog ministra zbog korone i financija. Ove i ostale vesti u prelistavanju štampe komentarišemo sa Draganom Vujičićem, novinarom Večernjih novosti i Robertom Čobanom, predsjednikom Color Press grupe. Oni su stigli u ranak. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro. Izvolite. Dobro. Za vas ne sumnjam da ste sve novine prelistali od početka do kraja i da ste pratili ono što se juče dešavalo. I sad prvo bi da krenemo s ovim susretom Đoković-Vučić. Ali, ajde, to ću pitati posle, kako su vam izgledali komentari? Hoćeš odmah s tim da krenemo? Pa da, kad si već počeo. Dobra, šta je sporno tebi u ovom Ma, susretu? Ništa nije sporno, nego mi je zanimljivo, pošto je u nekom momentu na drugoj nedelji onih protesta podom Rio Tinta u decembru, Đoković na Instagramu, jel tako, podržao proteste i to je izazvalo s jedne strane kontroverze, s jedne strane negativne komentare vlasti, pa onda su ga hvalili ovi iz opozicije, evo, mesec dana kasnije, što bih rekao Dobrica Ćosić, ne zna se šta nosi dan, šta nosi noć. Evo, Đoković je došao, nažalost, u tu situaciju koju je bio u Australiji i zaista je i predsednik Vučić i, mislim, čitava država su na neki način stali uz njega, šta god da, kakvi god tu da su propusti sve razni činjeni i država i najveći deo javnosti Srbije je stao uz njega i, ne znam, mislim da je ovo bilo sasvim logično. Naravno da može da se tumači da će biti da je to na početku predizborne kampanje iskorišteno, ali, mislim, njegovo pravo je da ide kod svakoga i ako ga je predsednik u tom nekom momentu podržao izjavama i ako su nešto diplomatski dodatno pokušali da urade, očigledno se nije moglo ništa specijalno tu pomoći, nije ništa sporno da sednu, popiju kafu i pričaju. Mislim, ako pogleda na to gde je sve Đoković bio protekle dve nedelje, u Crnoj Gori su čak počeli da zbijaju neke šale kako ga on otprilike svaka druga kuća očekuje na ručak jer je bio neki 100 mesta, ja ne vidim ništa. Dobro, možete da obiđe sve za mesec. Pa jeste, ništa specijalno sporno. Šalim se, naravno. Ali, ok, sad izbori su nam za dva meseca. I da li je inače, ili je to samo nama ovde u Srbiji, to neshvatljivo da se najbolji teniser, najbolji sportista sveta ove zemlje, nađe sa predsednikom svoje zemlje? Gledajte, ja hoću prvo da kažem da je Novak savršeno bio juče obučen. Stvarno je bio čovek obučen, bili na ga videti. Vidim i svež je bio, vidim da je nabrijan za buduće turnire i to je najvažnije, a naravno kakva je sramota sresti sa svojim predsednikom, uopšte mi nije jasno, ne znam uopšte gde su našli razlog i povod da na taj način spekulišu oko Novaka Đokovića. To što su izbori za dva meseca, pa šta da radimo što su izbori za dva meseca, mislim, redovni su izbori. Samo su sad takve okolnosti. Takve su okolnosti, naravno da je čovjek došao. Što bi rekli na mrežama. Naravno da je čovjek došao i da se i lepo je da je došao kod predsjednika. Apsolutno ništa nema sporno. Kažem, ono što je bilo lepo ga je bilo i videti. Ovim mlađima, jel i ovima, pokazuje kako se nosim, pokazuje da može biti maneken ako završi, kad završi karijeru, dok je jedna sjajna ličnost, sve u svemu. Ono što je još pratilo Đokovića, a pratilo ga svašta poslednjih od nove godine pa ovamo, evo juče je bilo i za taj test da je utvrđeno da nije, zapravo odbačene su te optužbe da je taj test lažiran. Sad, šta u ovom trenutku, zapravo kakva je nama atmosfera sada u društvu ako mi, evo ti si malo pre rekao i svi smo se složili i to je bilo nedavno, cela Srbija je stala uz Novaka i kad kažeš Novak, znači retko ko ima neku negativnu reakciju ili emociju na to.
Čemu sad potenciranje i plasiranje te priče o tom lažnom testu, evo, odbačeno je da to nije ni bilo, ni... Da, pa društvo je naelektrisano inače i onda kada je društvo naelektrisano po raznim pitanjima, to se reflektuje na svakoga ko bilo šta javno uradi. Ja sam gledao vaš komentare na Twitteru, juče ispod tog nekog dela snimka Novaka sa predsjednikom, većina je bila negativna. Zaista, na Twitteru, sa naravno strana. Jesi nešto malo u početku počeo, nisam sad sve prašao, kakvi su komentari bili? Negativni, prosto da je on na taj način postao deo kampanje SNS-a i tako dalje i da, ne znam, da je SNS njega pokrivao sa, to jest vlast da ga je pokrivala sa tim papirima koji nisu bili ispravni i tako dalje. Kada imate rovovsko pozicioniranje, onda prosto se nikakvi argumenti koji, evo sad nas trojica tu pokušavamo da ustanovimo i da pričamo neostrašteno, ne uzimaju obzir. Onda se stvar gleda crno-belo. Za neke ljude on je stao na jednu stranu i šta god je u pitanju, oni će ga sad kritikovati. I pre ovog susreta sa Vučićem, jedan deo javnosti, moram da kažem, naravno izbijale su se šale i tu je naravno bilo i gafova, moramo da kažemo, i njegovog tima i sve to kako se dešavalo i videli smo sa tim lažnim australijskim brigadnim generalom koji ga je koji je kao dao ostavku zbog njega. Znači, meni je bilo krivo zašto se to dešava Novaku koji je stvarno ne samo najbolji sportista, nego i vrlo ispravan dečko koji je u regionu svih ovih godina, ako baš ne govorimo o međunarodnoj sceni, nego u regionu odigrao stvarno odličnu ulogu i vole ga svi, i vole ga i u Bosni, i vole ga i u Hrvatskoj, i navijaju za njega, i on je, ne znam, navijao za hrvatsku reprezentaciju na svjetskom prvenstvu, i zaista je šteta što se takva stvar baš desila njemu, ali ja mislim da je i on sad imao vremena da nekako se preispita, povuče ručnu, da razmisli oko svih tih stvari, pa i oko vakcinacije, ne znam šta su sad zadnje informacije, u nekom momentu su se pojavile informacije da će se ipak vakcinisati. Tako da, Bože moj, život ide dalje, karijera ide dalje, bitno je da svi izvuku naravučenje iz toga, ali je sve što se dešava, možda ne bi bilo tako da sad nije već preizborna kampanja. Sad su svi, vidimo sad, listao se štampu, jedni su izbacili kandidate, dešava se ovo što je opozicija očekivala, da kandidati budu provlačeni kroz toplog zeca, ovi koje je opozicija kandidovala, tako da prosto na elektrisane situacije. Samo pogledajte naslovne koje si tu izneo i sve će vam biti jasno. Ali ovo što je rekao Robert, dakle, mi smo naelektrisani i sad to mora negde da kulminira, da pukne, ali šta nas dovodi do toga da ne biramo po kome će da pukne? Gledajte, ovo je sad konkretno, ukoliko je isti to što sam juče pročitao u novinama, da je prvo podneo gospodin Tulimirović. Tulimirović je čovek koji je inače bio bivši... A imamo da objasnimo, ko je čovek uopšte? Čovek koji je už bio skupštinski poslanik tako što je bio osnova partije Vlaha za koju se ispostavilo da nije autentična, bio je neko vreme valjda u skupštini. On je lažno prijavio Novaka Đokovića. Za lažno prijavljivanje postoje kazne, ovo treba zakonski da se sada dovede do kraja. Ja se nadam da pravni tim Novaka Đokovića, da sam na njeg, mislim, ne savjetujem ga ništa, kudi kamo pametniji od mene. Pokazao je to između ostalog i svojim uspesima, ali da sam na njegovom mestu, ja bih tražio da se pokrene postupak protiv čovjeka koji mi je lažno prijavio i naneo mi štetu. E, to je sad, ja mislim, ključni moment kada obrađujemo ovu temu. Zašto mi uvek imamo želju da potrčimo, da napravimo takav sprint? Evo, čuli smo ko je čovjek koji je to stavio. Dakle, on već ima gomilu iza sebe nečega što ne bi trebalo da ima i mi smo brže bolje, to mislim na medije sve, kolege moje i tvoje, znači požurili da prospemo sve to, aj sad da prospemo sve to po Novaku, rekao tamo neki Tolimirović ili kako se već zove. Pa, znate šta, i kada se to dešavalo Novako još dok je bio u Australiji, bilo je komentara da je on britanski teniser, da bi britanski tabloidi bili još nemilosrdniji prema njemu. Ovde mediji zaista su bili na njegovoj strani i najveći deo javnosti i društvene mreža koje izuzmemo te šale i mimo društvenim mrežama jeste. Ali prosto to je tako. To je da je neko najveća veličina, da je sve dobro u životu uradio, javnost je uvek
željna krvi, senzacija, kako je rekao Elliot Carver u filmu o Jamesu Bondu, jedino loša vest je vest. Prosto koliko god nas je Novak puta učinio ponosnim to što smo iz Srbije i koliko god se to krenulo prvi put od njegove pojave, ja gledam po olimpijadama, kad sam bio u Pekingu 2008. i u Londonu 2012. Srbija, još su ljudi malo sumnjivčavo imali neke asocijacije na prošlost. Već 2016. u Riju, kada je Novak bio potpuno jasno šta je, svi na pomen imena da ste iz Srbija su rekli, a Novak Đoković, sve super. Znači, on je potpuno promenio našu percepciju, međutim, mi smo to sve zaboravili prvog momenta kada je, i to nije prvi put, to smo sve zaboravili, ako se sjećate kada je počeo u nekom momentu da gubi i da menja navike u ishrani, ne znam, neke izjave njegove supruge, jedva su čekali da razvlači i suprugu i njega i veganstvo i, ne znam, odlazak na piramide u visokom, naravno, svako od nas ali može čekaj, da... Ali čekaj, za to što, evo sad, što, šta Novak jede i to i gde, u šta on veruje, da. Zar to nije njegova intimna stvar? Što to nas treba sad da bude briga i da komentariš? Može, ono što jedino može, eventualno, o čemu može da se razgovara, je njegov, oko vakcinacije, njegov ogroman uticaj na milione i milione mladih ljudi na svetu koji kažu, evo, Novak Đoković zdrav, uspešan, prav, a nije se vakcinisao, što bi se ja vakcinisao? Evo, to je jedino oko čega možemo se zapitati. Sve ostalo, to šta on jede, to na kakve piramide on ide, to da li on veruje u snagu duha Boga, to je apsolutno njegova stvar. On je potvrdio i sa svojim sportskim uspesima i sa svojim ljudskim uspesima da je ispravan i nema tu niko pravo da postavi pitanje. Eventualno možemo da razgovaramo, ali i to oko vakcinacije isto njegovo pravo. S tim što je on zaista, nije on nas trojica i nije on običan građan, on je stvarno neko u koga se ugledaju stotine miliona ljudi na svetu, pa je njegov uticaj i on je bio uvek, taj njegov uticaj je bio uvek ispravan i njegove reči ne znam, o odnosima među narodima, o položaju tenisera, sećate se, uvek je bio na nekoj pravoj, da kažem, ispravnoj strani. Ali prosto to je tako, nije ovo prvi put ni za Novaka, ni za neke zvezde glumačke ili sportske da su se prosto ljudi obrušili, onda je valjda njima lakše u svojim sobstvenim životima ako je takva veličina isto provučena kroz blato. Dobar, ajde završimo ovaj deo o Novaku, jel ti misliš da će igrati na predstojećim? Ja samo nešto, moj igra će naravno igrati, ne, ja samo hoću malo da dopunim Roberta. I da podsjetim da Novak nikad nije rekao da li je vakcinisan ili nije vakcinisan, nego je to ostavio kao njegovu privatnu stvar. Sad postoji još jedna druga stvar, način na koji su ljudi izvukli zaključak da je on nevakcinisan i zašto je on nevakcinisan. Videli smo da je on čovjek zaista u ovoj korona krizi dve godine ranije kupio akcije u firmi koja se bavi među ostalog. Sa treće strane, ne možemo da prećutimo, ja kao novinar ne mogu da prećutim da je mnogo sportista možda zbog vakcine izgubilo svoje živote. Na sajtu, biomedicinskom sajtu, odnosno sajtu koje se bavi sa sportistima, imate spisak od 603 sportista sa posledicama, 370 njih su preminuli. Znači, to su sportisti od fudbala 370. Od futbalera, košarkaša i tako dalje. Mislim, ne možemo da se pravimo da nekada... Utvrđeno da su od posledica vakcina. Pa gledajte, utvrđeno je, vi ne možete... Znači, to je sajt koji vodi samo tu evidenciju. Samo tu evidenciju vodi. Mi ne možemo da zanemarimo neke činjenice, recimo da je pre dva dana ili tri dana John Hopkins univerzitet koji se bavi baš korona semaforom izašao sa studijom da je recimo zaključavanje do 0,2% je razlika u zaražavanju kod zaključa ili ne zaključa za manje. Ne možemo da zanemarimo situaciju da su neke zemlje izašle iz ratnog stanja, poput Danske, to ste malo prečutali, Švedske, znači vratili su jednom normalnom životu gde nije ratno stanje, ne postoje ratni zakoni i gde se sada na jedan drugačiji način percipira ova dvogodišnja korona kriza. Tako da ono što sam teo prvo da kažem i osnovno, dakle, Novak Đoković nikad nije bio antivakser, Novak Đoković je kupio firmu koja se bavila i koja se bavi, ako Bog da, uspešno naći će lek. Ono što je dobra vest, također, Univerzitet Fudan je upravo izašao sa studijom, da su pronašli apsolutno lek i za Omikron i za sve ostalo, da su, ne znam, Japanci sada imaju neki tretman ivermektinom koji je savršen, pa Rusi imaju treću fazu mira. Dakle, korona kriza je završena i moramo da se vratimo iz tog ratnog stanja, iz tog ratnog mentaliteta koje zahteva od nas žrtve, koje od nas zahteva da budemo
ne znam šta, moramo se vratimo u jedan normalan svet, normalnih ljudi, da pokušamo polako, bez velikih emocija, bez da osuđujemo nekoj, a kažem, ja sam, ja nisam primetio, nisam primetio da je Novak Đoković bio antivakser, tamo vam postao isto kao što to što posećuje visoko i tako dalje, ne znači da nije hrišćanin. Naravno. E, izbori su trećeg, nije još puno ostalo i ovo će brzo da proleti i u tom vremenu će svašta i da proleti. Jesu li nas naprednjaci ponovo iznenadili svojom listom ko se nalazi? Evo, danas su naučnici na listi SNS-a u samom vrhu. To su profesor Radenović i doktorka Begović s Instituta za molekularnu genetiku. I da li ovo sada može da nam nagoveštava u kom će pravcu ići taj, ne mogu sad da kažem podmladak, ali ta zamena, jer sam Vučić je rekao mnogo kadrova je već dugo prisutno tu, umorilo se, vreme je da se odmore, da dođu neki drugi mladi ljudi. Pa da, mislim, i na nivou Beograda tu je bilo spekulacija kada je Šapić praktično svoju stranku uneo u SNS, bilo je jasno. Da, ali od tad smo i očekivali da će se on naći. Da, ali u nekom momentu, jel tako, znamo svi da je odjednom se govorilo da neće, pošto se on nije pojavljivao u javnosti, ne znam, obilazio je Srbiju sad kao stranački funkcionar, a ne više vezan za Beograd, onda se ponovo sad on pojavio i sam je, jel tako, rekao, nemamo to još potpuno zvanično, ali on je rekao da će biti na toj listi za Beograd. Mene, ovo me ne iznenađuje što si pitao, ali će biti interesantno ako zaista SPS bude doktora Nestorovića stavi na listu. To će biti interesantno i upravo zbog ovih stvari o kojima kolega govori, svi znamo koju vrstu imidža je doktor Nestorović imao kroz čitavo ove dve godine korone, evo sad je tačno, dve godine će biti februar, martu. A kakav je to imidž po tebi? Šta ti misliš? Po kontroverzan, u svakom slučaju kontroverzan. Svakako nas je podelio. Ne, podelio je i ima sigurno veliki broj pristalica. Ja mislim na merenjima koje su radile stranke, nije on tu slučajno. I mislim, ličnosti koje su tako i žovijalne i dobre u TV nastupima, one svakako mogu da pokupe puno birača. Sad, pitanje je to, naravno, vrednostno ovako ili onako, ali na strankama i na biračima je da o tome sude. To će biti, ako bi se to desilo, to će po meni biti najveće iznenađenje. Ovi izbori opozicije o kojima koja si pominjao na svojim stranama, mi isto nisu neko sad specijalno iznenađenje, ni Vladeta Janković, ni general Ponoš, eto, videli smo da je počelo i provlačenje njihovo kroz, da kažem, medije koji su bliski vlasti, dakle, sve ide u nekom pravcu kako... Dobro, ali ti imaš ovde i deo opozicije koji baš, evo, imaš prvog Tadića, koji je kod Davora isto slične komentare, pročitali smo o Ponošu, a ne zaboravimo da ga je Tadić i postavio na čelo generalštaba. Ismenio, da. Slušao sam baš Tadića, kod Minje Miletić je govorio sa Dačićem i o tome. I sad ovdje, naravno, postoje različiti interesi, postoje sujeta opoziciji, postoje prosto predsjednik Tadić, ali tako, jedno predsjednik koji predsjednik, on zaista je pokazao tada 2004. kada je digao tu demokratsku stranku iz blata, da može to da uradi, ne znam da li to u ovim okolnostima i sa ovakvim Vučićem i sa ovakvom opozicijom može da se ponovi. Biće interesantno, pre svega u gradovima, koliko god naprednjaci negirali, u nekom momentu su se gotovo čak odricali referenduma, maltene su pričali da su oni zapravo govorili za protiva, ne za. Mislim da su rezultati referenduma u gradovima dosta simptomatični i da će se tu... Šta su pokazali? Pa pokazali su da je tu ta tri najveće grade je više ljudi glasalo ne. U nekim delovima Novog Sada konkretno u kojima u te tri mesne zajednice na Limanu u kojima se vodila kao ta najveća borba, jer su pre par meseci dobila neka grupa građana, tu su podaci bili drastično... A šta misliš, u kojoj meri to sad može da nam da nagovešta i šta će biti na izboru? Pa, slušao sam baš komentare, neko je rekao da su rezultati kao da ih je Vučić sam poželao. Znači, dovoljno su dominantni rezultati referenduma da je pobedilo da, a opet su dovoljno, da kažem, blizu to 40-60, da se naprednjaci ne opuste i da im se ne desi. Ono što se desilo Borisu Tadiću u drugom krugu 2012. Znači,
naprednjaci isto moraju stalno drže tenziju svojih redova koliko god su se u mnogim situacijama činili potpuno superiorni. Mislim da su ovi protesti u novembru i decembru malo ispomerali neke stvari. Mislim da mogu naprednjaci da se opuste kao demokrate 2012. Drugačije je to disciplina. Drugačije je disciplina, ali znate šta? Proći 10 godina. Ljudi se 10 godina uljuljkaju u vlasti, u pozicijama. Svi znamo, uvijek to tako izgleda. Nisu ljudi roboti, svi su to ljudi od krvi i mesa i oni koji su se uljuljkali tada. Evo, gledali smo baš pre par dana se vrtala mrežama ona neka, ona neki razgovor iz 2002. kada su par lidera DOS-a govorilo toliko šaljivo pod znacima navoda o Madeleine Albright i Velji Iliću i njegovom žrtvovanju, da to iz ove perspektive deluje, pa stvarno nije čudo što su ovi pravo čudo da su toliko izdržali da je Vučić tek 2012. To Nikolić skinuo. Znači, ljudi su prosto kvarljiva roba, 10 godine dugo i veliki je uspeh sad tu menjati krv i te nove ljude na listi i učiniti da ti ljudi, tako da sigurno da će biti, da kažem, izbori u tom smislu napetiji i da će biti ono i nekih lokalnih verovatno iznenađenja nego što su bili, ne znam, 16. 17. 18. Vujke, ali tebi kada pričamo o ovome i kada čitamo sve ovo što donose dnevne novine, šta to tebi govori? Kakvi nas izbori očekuju 3. aprila? Po čemu već možemo da vidimo da će oni biti, evo i Robert je nešto rekao, da će oni biti drugačiji od ovih koji su bili 2020. Robert je prethodno iznao briljantnu analizu referenduma, baš smislenu i nisam razmišljao u tom pravcu. Da, mogu da se dogode iznenađenja. Ljudi, da ne govorim možda malo ružno poređenje, ljudi su kvarljiva roba, ljudi su jednostavno živa bića i reaguju na spoljne poticaje, kao što znamo. Mi zaista ne znamo šta je ova kriza dvogodišnja, šta je donela sve kod ljudi, tako da ćemo vidjeti na ovim izborima. Kao što smo vidjeli recimo za taj referendum, gde se očekivalo da će to biti, da će on ići sa mnogo više ljudi će se odrediti prema Evropskoj uniji za, pa vidjeli smo da to ipak tako nije bilo. Dakle, spoljni poticaji su ti koji određuju naše sudbine i nas kao politička bića, jel? Videće, moguće da će biti iznenađenja. A šta ti ovaj nagoveštaj kandidata i evo, ako socijalistima bude Nestorović i... Pogledajte, gospodin Nestorović je, ja bih se složio da je on kontroverzna ličnost, nije kontroverzna ličnost, pa gospodin Nestorović je jedini Srbin koji je u velikoj baritovskoj konferenciji lekara, dakle, to su lekari sa najvišim zvanjem u svetu, dakle, to su nastala na Yale-u prošle godine, o tome se radi. Dobro, ali nemoš priznati da nije baš imao nastupima svoje ime. Ne, gledajte, mi tu malo, zahvaljujući medijima, mi to malo drugačije gledamo, inače, nauka kao nauka prava, tek treba da utvrdi ovo šta se sve dogodilo u poslednjih koje... Samo te pitam, izvini, jel ti misliš da ako je neko autoritet u nekoj oblasti, da ne treba povremeno da i preispitamo taj autoritet. Gledaj, drago, ajde odgovorit ću ti drugačije malo. Kada bi svi koji su rekli neistinu o koroni zaćutali, niko više ne bi pričao. Od svih lekara. I to je tačno. I da je vladala jedna konfuzija u kojoj danas ne znamo ni šta pričamo, ni šta radimo. Kada bi svi koji su rekli nešto pogrešno, koje nas je moglo odvesti da pogrešan put, zaćutali, niko ne bi pričao. I što bi bilo super, korona bi prestala. Kao što je prestala u Danskoj i Švedskoj, ja sam jako sretan zbog toga, zato što zaista ljudi se vraćaju iz tih ratnih vremena. Dakle, možemo govoriti o gospodinu Nestoroviću kao doktoru koji se razlikovao, ali svakako nije kontroverzan. Kažem, zahvaljujući njemu, mi imamo i svoju web stranicu u srpskom jeziku, bar to ne jedan grad u Masačusetsu, o kojoj je okupio između ostalog 50.000 najvećih svjetskih lekara. Dakle, ne radi se od 500 ili 50.000 ljudi, ima i 950.000, s tim što su oni 50.000 kao sa medicine, baš lekara medicine okupili. Dakle, on je lekar jedan koji imaju, kao što imamo i dosta lekara koji su na toj, ajde da kažem, na toj strani, imamo i ove druge lekare, ali ajde da kažem da se smire strasti pa da vidimo šta ćemo s tim. Ovo ne treba zaoštravati, ovo treba pustiti jednostavno. Da se sada raspleti, pa i za nas je najteži period, to hoću da kažem.
a nije on kontroverza, vidjet ćemo kako će narod reagovati, mi smo političke životinje, mi ćemo glasati na izborima. Meni je sad samo, malo je meni to nerealno da je on pristao da bude na listi SPS-a. Zaista bi nerealno, jer mi liči na lekara, znate, lekari po ceo dan leče, ne znam kako stižu, ne znam kako bi stigli. Pa lečio je Radojičić, pa evo ga sad popravlja Beograd. Jeste, da, i to je meni, bilo što, on je vrsta hirurg, od svakog koga sam čuo, kažu da je vrsta hirurg, ne znam kako je ovo. Ali vidite, on je recimo, on je lečio i dok je bio gradonačelnik, pa se manje pojavljivao. Dosta, tako da je toliko... Ne znam, meni je novinarstvo... Što se zbog toga manje pojavljivao? Jeste, jeste. Pa nema, meni je novinarstvo... Meni je novinarstvo sasvim dovoljan posao. Ja ne znam kako bi bio političan. Jer mene ovo potpuno ispunjava i mislim da je to jedan veliki čin. Ovo što sam ja, mislim, veliko zanimanje. Ne znam kako bi stigao da odem na partijski sastanak. Ljudi pokušavaju, meni je motiv Radojičić je potpuno jasan, to je Tiršova 2, to je neko osnaživanje tog dela. Ja mislim da je u čitavom ovom periodu on, koliko god se neki ljudi nekad i šali, na njegov račun najčasnije ove 4 godine odradio. Mislim, znam da je čovek i radio, operisao, radio svoj osnovni posao. Prosto neki drugi su zauzimali njegov medijski prostor. I tako da videli smo kad je bio onaj događaj na ulici Otvorenog srca, da on je izviždan od ljudi, da dobio čovjek aplauz. Znači da očigledno, prosto, kad je neko profesionalac i kad je neko ima alat svoj u džepu i ne zavisi od toga hoće biti na vlasti ili neće, taj ne mora mnogo da se kira. Može možda malo da se negde u javnosti neko nasmeje na nečemu, ali mislim za takve ljude, tako i Nestorović čovjek je... Čovjek je bio i pre toga najvrsniji lekar, svi su ga hvali. Rekao sam kontroverzan, ne samo zbog korone, iznosio je on i posle i stavove i priče na YouTube-u, ja nisam gledao, ali sam vidio naslove. Ja sam čitao njegovu knjigu koja je vrhunska. Ne, ali ja sam čitao njegove knjige, ove dve, one su vrhunske sa pažnjom. Treba sam da bude gost na jednoj televiziji, sorry, bio sam gost na jednoj televiziji, treba dođe Dana Grujičić. I sada... Doći će ovdje u četvrtak. E, producent ti kaže, Dana javlja, nema šanse, ima operaciju, nema Boga dođe. Meni je to toliko bilo drago. Znači, žena ima ozbiljni, ovo su ozbiljne stvari, da se razumemo. Ko zna da je zmaj, to nema. Ali zaista, ako je u pitanju, u pitanju je bilo neko dete, prako daje, pusti to bre, pričat ćemo kad završiš operaciju. Jeste, e, to, takvi bi trebalo svi lekari da su. Pa dobro, da, ja volim moje lekare. U svim profesijama, ne samo lekari. E, ja bih rado s vama komentarisao ovo što se događa u Crnoj Gori, ali to imam kao zasebnu temu kasnije. Dobro, ajmo kratko. Pa evo, baš smo komentarisali stojeće stepenice. Tu su novi izbori, ja mislim, jedino rešenje. Prosto, stanje koje je bilo kad su bili prošli izbori pre godinu i po dana sa živim Amfilohijem Radovićem, prosto više nije tako, sve to... I taj Krivokapićev položaj i opšte ta matematika sa DPS-om i sa Dritanom, ja mislim da je najčasnije rešenje za Crnu Goru, novi izbor. A što se, aj sad da kažem onako plašno, što se dave sad u ovim pokušajima, ako se već vidi da je izneverena volja građana koja je pokazana 2020. na izborima, da ta koalicija više ne funkcioniše, da je ta matematika prsla i da tu više nema opstanka. Zašto se odmah, kad je evidentno da će se na kraju završiti za izbor, na izbor? Gledajte, da se vrati ponovo malo Novaka Đokovića, on se umešao u njihove izbore tamo. Bio je u Crnoj Gori, malo pre smo pričali o tome, a meni je to najluđi onaj tweet. Kaže, ne smijem reći džedu da je u Mojkovcu napravit će barikade na mostu na Morači. Dakle, to je to. Pa mislim, moraju da budu izbori, neka one odrede, to je naša bratska država, neka izađu na izbor, neka vide kojim je. Manjinska vlada, prema mom mišljenju, nije dobra solucija, mi nismo navikli na takve manjinske vlade, postoji tu sumnja neka. Da bi DPS na taj način uticao, ponovo bi se vratio u politiku, odnosno Milo Đukanović. Dakle, oni neka izađu na izbore i neka u mirnoj, demokratskoj, koliko može biti mirna ili u Crnoj Gori, neka odrede ko će voditi. Sad su sve videli kako vladaju jedni, kako vladaju drugi. Kako vladaju jedni, kako vladaju drugi, kažem i...
Ove, su mogli za ovo kratko... Da izvadimo Novaka Đokovića iz konteksta izbora, zaista, kaže, ali onaj dje što je na mostu na Morači teo da napravi barikade, onaj čudo. Da. E, čekaj, naravno, sad, kaže, što je, za ovo da, kratko vreme... Nisu, naravno. Jesu videli, jesu mogli da vide kako vladaju ovi ili su za ovo kratko vreme videli previše kako vladaju ovi? Pa znaš šta, ako poredimo sa onih 30 godina Mila Đukanovića od žute grede, ja se stalno šalim da je čovjek došao na vlast, Ronald Reagan je bio još predsjednik Amerike, yes. Postoje DDR i Erich Honecker je bio na čelu DDR-a, to je stvarno nerealno, čovjek je vladio 30 godina, naravno da se tu mnogo bolje moglo vidjeti nego ovih godinu i po dana, ali prosto mogli se vidjeti ljudski, pre svega ljudski materijali, ljudski kapaciteti i da ne dužimo priču. Treba budu izbori i tu nema šta. Mislim da je sad atmosfera i pored svih ovih što vidimo i proteste ipak relaksiranije u odnosu na one litije i u odnosu na sve ono što se dešavalo. Tako da mislim da će Crnogorci sad mnogo hladnije glave reći ok, Dritan je s jedne strane rekao da je protiv korupcije, protiv Mila i na tome, a opet s druge strane je išao na tim evroatlantskim NATO stvarima. Pa ajde sad da merimo šta je biračima važnije. Je li važnije Evropska unija, NATO, Crna Gora na zapadu ili mi je važnije, ne znam, da se ne pronalaze svaki drugi dan paketi kokaina i da se ne otkriva ko je kome tu šta. Je li ovo banana puč, kako kaže Krivaka Bić? Tako da, prosto da, mislim da je sad atmosfera mnogo, da kažem, zrelija za neko racionalno odlučivanje birača. E, naravno, kao i svuda na ovim prostorima, ništa dok ne aminuje zapad. I sad, ne znam sad tačno koji od diplomata zapadnih i može se pročitati između redova, oni, navodno, Milo je završio sve što je trebalo se završi u interesu Zapada, ali opet treba novi Milo. I sad je kao negde žal što nema novog Mila, a ne može da ostane ovaj Milo. Pa... I da li će na kraju, da li na kraju u ovom drugom poluvremenu opet će Milo da se vrati? Zapravo nije ni otišao za ove, ali da li će se DPS vratiti? Ne vjerujem da će Milo Đukanović ne može da se vrati, a DPS još nije, treba će mu dosta vremena, ukoliko se uopšte vrati da se reformiše. Robert Sjajne rekao, dakle, videli smo za vrlo kratko vreme, videli smo kako vladaju i ovi drugi. Imali smo juče jedan, ja sam bio malo ovako iznenađen, mada sam dugo u ovom poslu, da je Krivokapić zadnjeg dana svog mandata praktično imenovao savjetnika, odnosno ženin i krivin dužno je uterao 15.000 evra u džep za jedan dan, ako danas padne ta vlada, jeli? Tako da imamo prilike da vidimo ljudski materijal od koga su sagrađeni jedni i drugi i samo birači su ti koji mogu da odrade sada kako će dalje. Mislim, da ne ulazimo o strane, ti se da ovo pitanje stranih ambasada, međutim, ipak strane ambasade nisu te koje izlaze na izbore i pune kutije. Da, sad nema ni crkve u tom momentu, mislim, ima je, ali nema tog uticaja kao kad su bile svakodnevne litije pa se ta tenzija održavala. Tako da mislim da će, Crnogorci su pametan narod, da će oni moći hladno. Je li pametno, s ovim završavam temu o Crnoj Gori, je li pametno procenio Krivokapić što se tiče potpisivanja sporazuma sa crkvom? Da li je negde imao nadu da će ova vlada izgurati ceo mandat, pa je to ostavio za kraj, da to bude jedan onako, aj sad smo u ovoj eri pandemije koristili često tu reč, da to bude taj jedan booster koji će doprineti pojačanju podrške na izborima? Pa činjenica je da je njegovo, to što on sedi u toj fotelji, za to isključivo za zaslužena crkva. Znači, on kao on nije dobio neku većinu na izborima u smislu neke stranke, sve. Znači, to je sve bio jedan pokret, mitropolit Amfilohije je bio prisutan i on, njegovo ime i to uopšte najave demohrišćanske stranke i sve to, sve oko njega je crkva. I prosto, ukoliko on nema taj regulisan temeljni ugovor, mislim, ja ne vidim šta je drugo njegova konkretno politika. I mislim da je za njega bilo jako važno još ranije. Ali nije li to lutanje s tom demohrišćanskom? Evo, juče je, mislim, bio gospodin Ljepojević ovde koji je rekao demohrišćanska se vezuje za katoličke zemlje. Pa, da. Nije li to njegovo lutanje? Pa, mislim, demohrišćan se vezuje za katoličke zato što je u tim zemljama, poput Nemačke i šta ja znam, je najprisutnije, ali hrišćanstvo je, jel tako, jedno i drugo, znači, i demokratija je svuda, samo što nama zaista zvuči kao da je to nešto i videli smo, jel tako, i u Srbiji je bio pokušaj demohrišćanske stranke, jel tako, mislim. Demohrišćanska, Vladana Batića, da. To mi nismo, mislim da... Jednostavno nije ukorenjeno u našoj istoriji, u našoj tradiciji, tako da je Vladan Batić tu
pogrešio u proceni kada je takvu jednu stranku napravio, ali dobro, o pokojnicima sve najlepše. Niti u Srbiji postoji ono što je u Crnoj Gori zaista postoji, ta baš posvećena vezanost za crkvu. Ovde ni naprednjaci se nešto ne utrkuju, osim protokolarnih to o praznicima i pred izbore, susretima sa velikodostojnicima. Niko tu nije u toj meri, da kažem, Srbija je mnogo sekularizovanija politički nego što je Crna Gora u jednom momentu bila. Filozofija, religiozna filozofija kod nas je, ajde da kažem, pravoslavna, Ava Justin i tako dalje. Mi smo zaista malo, što se kaže, pravoslavni. Dakle, naša crkvena filozofija, naših crkvenih očeva je potpuno drugačija. Dakle, nema nikakvih dodira tačaka sa demohrišćanstvom. Dakle, mi smo, recimo, ne znam, kada se govori o zbližavanju dve crkve, stav mislilaca Srpske pravoslavne crkve tu jasan, dok se ne budu uspostavili neki uslovi za koje smatramo da treba, koje dođe ispred katoličke crkve, do takve vrste ekumenizma ne može doći iskreno. Dakle, da se ne vratimo, imat ćeš verovatno prijatelje koji će ti govoriti na ovu temu, da ne dubimo tome. E, dobro. Poslednja tema je ova poseta Lajčak Escobar. Čusmo li mi išta novo u ovoj poseti? Zanimljivo ih je videti, meni bilo tako sad zajedno, sad već oficijalno oni idu zajedno, kao evo Evropska unija prosto na neki način javno rekla da ona nema ni autoritet ni moć da uteruje stvari u ovom regionu, kao što, nažalost, ja sam onako čovjek koji je uvijek bio proevropski orijentisan, ali sam skeptik po pitanju njihove, da kažem, realizacije briselskih diplomata kada reču o svemu tome i prosto bez nekoga koje predstavlja zemlju kako predstavlja Escobar i ponaša se kako se ponaša Escobar, očigledno to neće ići. Nismo čuli ništa novo, vidjet ćemo sad u kojoj meri će to uopšte do izbora kod nas se to potencirati i pritiskati. Oni naravno govore i o zajednici srpskih opština. Na Kosovu vidimo njihov stav i da nije bilo referenduma i da se opiru održavanju izbora. Tako da ništa novo, ali je novo da je Amerika praktično formalno sada već u tom putujućem karavanu, a što nije bio slučaj. Dobro, a sad i kad pomenemo ovo što su rekli, mora da se formira ta zajednica srpskih opština koja mora skoro 10 godina pa nikako da krene. I sad smo, tu je meni mnogo i kontradiktornosti i neke onako salate da više ne znaš nikako. Kažu, mora da se uradi, da se sprovede ono što je dogovoreno. I okej, dogovoreno kad? 2013. je li tako? A onda kaže, a dobro, ali ajde da formiramo zajednicu srpskih opština, ajmo opet da nađemo neku varijaciju koja će da odgovara. Pa jel mora ovo što je dogovoreno ili ćemo sad opet nešto novo da dogovorimo pa da menjamo? Pa gledajte, to je to. Ono što mene brine, to je, pošto ovo je zvanična politika Escobar i Lajčak koji su sada u Beogradu, prethodno su bili na Kosovu. Ali iza Lajčaka i Escobara je, recimo, Stuart Peach je sad na Kosovu. Dakle, to je Britanac koji je jedna treća politika koja se vodi. Ako ste primetili da je Stuart Peach bio pre toga u Bosni. On je zadužen za Bosnu, ali obilazi sada je na Kosovu, pa je bio u Bugarskoj, pa ne znam, u Makedoniji, pa tako dalje. Znači, mi imamo ovdje praktično tri politike. Ta treća politika je to i ona politika koja nas straši. Dakle, ako povežete ove stvari kao sa Bosnom i Hercegovinom, šta je sporno? Poštovanje Dejtonskog sporazuma. Dakle, Stuart Peach dolazi, je taj koji dolazi da ubedi Bosance, da ubedi ljude u Bosni i Hercegovini da postoji nešto što se zove duh. Dovoljte Dejtonskog sporazuma, slovo Dejtonskog sporazuma, da Dejtonski sporazum onako kako ga vidi, recimo, Britanija. Kao što je on sada na Kosovu da ubedi, verovatno, ili da kaže Albinu Kurtiju da postoji nešto što je duh, ne znam, briselski sporazum. I onda tu dolazimo na ovo što si sada rekao, ZSO i tako dalje, i tu dolazimo do one priče od pred nekoliko dana kada se u prištinskoj štampi počinje priča o Valoni, Belgija i tako dalje. S tim što imaju oni... To je pominjeno. Da, ali oni imaju potpuno jedno obrnut koncept, znate. Valona, to je onaj deo tamo da je Liež i šta ja znam, onaj mali deo, frankofonski u Belgiji, koji je u sastavu Belgije. S tim što bi oni sada, oni umjesto da prihvataju taj valonski koncept za sebe, Priština za sebe, ona Srbima nudi. Dakle, mada je na teritoriji Srbije i Srbija, znate, to je jedan potpuno izvrnuti konfuzija. Ne, ali izvrnuti koncept. Da. Izvrnuti koncept. Znači, radi se o tome da mi imamo jednu politiku
imamo tri, znači imamo ovu dvojicu zvaničnik, imamo Stuarta Pitcha koji u ime Britanske Foreign Office radi ovo što radi, kao što imamo recimo u Ukrajini, imate politiku NATO, imate politiku Sjedinjenih Američkih Država, a recimo Roger Moore, koji je šef MI6, vodi sve obaveštajne operacije u Ukrajini. Dakle, imate praktično tri i kod nas i kod njih isto, imate Minske sporazume iz 2015. koji su verifikovani u Savetu bezbednosti Ujedinjenih Nacija, koji se sada ne pominju. Dakle, to što je prošlo u Ujedinjenim Nacijama, zašto? Zato što Britanci kažu i Englezi da ne obavezuju nikoga. Kod nas imate Dejtonski sporazum, pa imate Briselski sporazum. Svega ima, rešenja nema. Ako imate tri sporazuma, međunarodna, validna... I pominjanje da se neće ponoviti Republika Srpska, ja mislim da je po meni ključno, jer 2013. kada je taj sporazum potpisan, da kažemo neko Republika Srpska i Bosna, mirnije situacija je bila nego sada. Sada Albanci stalno mogu da kažu i Amerikancima i Evropljima, pogledajte šta se dešava tamo. Pogledajte kako je neprekidno se tu ono govori o cepljenju i sad Republika Srpska je naravno zbog svoje veličine i brojnosti u drugoj poziciji od te, nažalost, jako male srpske zajednice i ako ta zajednica opština bude formirana, ona će u odnosu na celo Kosovo biti, da kažem, mala i neće, i kad bi htela, ne bi mogla da im pravi problem kao što Dodik pravi problem, ne znam, političkom Sarajevu. Ali je to, da kažem, strašilo za zastrašivanje. Uvek mogu da kažu, pogledajte, jel hoćete još jednu Bosnu, jel hoćete još jednu nefunkcionalnu državu. I prosto taj argument moramo mi iz Beograda... Moramo mi da ga ističemo, da. Mi smo ti, ne pravi Dodik, nije Dodik jedini koji pravi protiv. Ali ti si malo prepominjao to ubeđivanje i kad pominješ strane diplomate i sve to. E sad, čuli smo i juče, čuli smo i da Kurti kaže, to nije... u skladu sa Ustavom Kosova. Dakle, da li uopšte neko njega može... To je Kurtijeva konstrukcija, Ustav Kosova, prema Ustavu Kosova, ako ćemo istraviti Ustav Kosova, glavni... Ništa nije bilo... Ustav Kosova, po Ustavu Kosova, član 147, član 153, govori da vrhovna vlast na Kosovu pripada administratoru UDNIK-a, odnosno komandantu KFOR-a. Dakle, Ustav Kosova je to. Znači, Kosovo je protektorat. Po Ustavu Kosova. E sada uzimati to, dakle, ako postoji komandant KFOR-a, odnosno šef UDNIK-a, on je taj koji odlučuje o svemu. Ja sam teo sam te pitan, može li ovo formalno, što je rekao Robert, da su ušli Amerikanci sad i formalno, stalno ću kažem Pablo Escobar, kad pominjem, izbegavam da uopšte govorim njegovo prezime, jer će mi se omaći. Je li on, je li može sad doći od strane Amerikanaca da ubede Kurtija da ipak mora da se napravi korak napred s njihove strane? Pa teško da vam kažem, teško da će to da se dogodilo, postoji, kažem vam, tri politike. Ta treća politika bismo imali u Bosni i Hercegovini do pre 7 dana do Neuma, evo, praktično do Neuma imali ste Matthew Palmer koji je politički, ima veći politički čin od Gabriela Escobara. Sad se mene nasmio za Escobara. Ima veći politički čin, on je zamenik pomoćnika. On je u Federaciji Bosni i Hercegovini pokušavao da dogovori odnose u Federaciji. Dakle, kako je Robert pomenuo, dakle, nije Dodik taj koji pravi problem. A Bakir Izetbegović taj koji pravi problem Čavići, odnosno Hrvatskom delu Bosne i Hercegovine i Srpskom. Znači, problem je Bakir Izetbegović. E sada, to je Matthew Palmer je otišao u Vašington sa tim. Znači, ovo što je u Neumu propao ovaj sastanak, znate, potpuno je neracionalno i nenormalno da Bošnjaci biraju hrvatskog predstavnika. Potpuno je neracionalno. Znate, i sada ne postoji način da se to drugačije kaže nego nenormalno je. A također je nenormalno što Bakir Izetbegović ne želi da dozvoli Hrvatima da biraju svog predstavnika. Dakle, to je to. Dakle, to se dogodilo tu i Escobare dolazi, ima tu priču sa Kurtim, a imamo tog trećeg čoveka, odnosno četvrtog čoveka, to je Stuart Pitch i ta njihova diplomatija. Dakle, to je to što je ovaj naš region drži u stanju jedne permanentne tenzije i permanentne zabrinosti svih nas, svi koji živimo ne u Srbiji, na Kosovu, nego u celom regionu. Novi 27. mart. Ali gledaj, ako ćeš 27. mart... Ne, već vidim na šta navodiš, ali da, nemamo vreme da... Ne, 27. mart je isto britansko maslo bio. Oficiri vazduhoplovstva koji su vršili put 6. aprila, bili su postrojeni i dobili su od Engleza pare. Nekoliko njih samo nije dobilo pare. I to je bilo britansko maslo. Hvala vam. Hvala i tebi.